Jebem ti majku, drži gore. 20 sklekova, 2 kašike. 30 trbušnjaka, 3 kašike. I tako... Gdje je Bruder boj? Gdje si Bruder boj? Ljubi Bruder. Kutku ti, majk. Došla kod majstora. Šta ti radiš? Kako se si? Dobro? Dobro. Ovo je čovjek koji me uveo u apodopciju. Nema, šta je pre toga bilo? Ajde, s čim sam došao? Pogledaj, snimio. A s čim sam došao na prčanje u prčnju? Jesi čula šta je s Günter? Kako ga je polomilo dolje? Ne, do Bog niko. Ne, do Bog. I sad ne znaš šta da radim. Ja Güntera tražila, ali nema gotovo. Ne možda knula. I sad ne znam uopšte u šta da se upuštam. Već mi je preko glave svega došlo. Za kliniku? Pa, klinik, Cessin der Grosse klinik. Treba mi za 3 scene da se završi film. Mogu ja da izmenim, mislim. To ne znam da li je glupo da budem i čistač bazena i pop. I blizanac.